Dobro veče, Milane, kaži mi pre svega zašto si se odlučio za Hype televiziju? Dobro veče i svim čitaocima portala Hype i gledaocima Hype televizije. Odlučio sam zato što sam ja u Hype-u. Znači, ako sam u Hype-u, moram da dođem na Hype, ali tako? Šalim se. Mlada televizija, mislim da osoba kao ja može da je podigne na maksimalnu lestvicu i to će se sad uskoro desiti, ali već se desilo, kažem. I kako ti se do sada dopada? Jako je dobro. Bitno je da imam svu slobodu da radim što ja želim i da prezentujem ono što ja zamišljam, da prezentujem gledalcima. Imam odrešene ruke za sve to. Emisija u kojoj si se pridružio Dalili izazvala je burne reakcije, komentare. Da li ti se neko od kolega javljao? Kakvi su tvoji utisci? Moji su utisci recipročni gledanosti. Ako je gledano nešto, moji utisci ne mogu biti loši. Sve na zavidnom nivou, odlično, pokidali smo. Objasnili smo kako se to radi. Emisiju, čuli smo da je jedna od najbogatijih scenografija i studio. Šta nas to novo očekuje? Možeš li bar malo da nam otkriješ? Dva meseca će se raditi studio, bit će jako glamurozno, baš kao što ja to želim i mislim da neće biti ovaj put prepreke da razvalim, da svi ostali idu u zaborav kada se ja pojavim. Moj show će biti najjači. Došao si ovde kod Aleksandra Mladenović na rođendan, šta si joj poželeo? Pa mi se družimo već jedno 10 godina, baš ono privatno. Poželeo sam je da bude i dalje ovako kao što jeste, jer je to samo dobro donelo. Hitove, stanove, dobre frajere, sve ima. Koje savjetu generalno daješ za estradu? Pa o pevačicama da gledaju samo da su udovi za futbalera, jer oni se lako promene. Šalim se. Pa savjeti dajem, zavisi koliko sam s kim blizak. Poželeo sam je da rodi jednu bebu, uskoro, jer je sve ostvarila, evo, drugi album, drugi stan, sve, sad je vreme za bebu. Hvala vam, ljubim vas. Vidimo se.